stvari ili... Za svoje. I danas ćemo čuti stvar... Mafiju. Uplatno su poznati, zato što su opasni. Ekipa su najjača, kaže prvu kova. Mafija! Ekipa! Mafija! Skupina nazva! Mafija! Opasaj nazva! Mafija! Oni su mafija! Da bi možda nekad i poslušali drugu pjesmu, ja kažem da. A, može, eto. Ja ne bih htjela razočarati ovu grupu fanova od The Kultnog, The Benda, The Zatvor. Stoga ja kažem da. Idete da. Dobro, ja sad i da kažem ne. No, prošli. Prošli bi. Onda ne. Hvala, hvala. Dobro, hvala vam ljudi.